Dobar dan celoj Srbiji i svima koji su danas uz nas. Ovo je jedan od najtežih trenutaka u istoriji Srbije i zbog toga želim svima da se zahvalim koji su danas došli da podrže ovaj miting i da pošalju sliku svetu da nismo mali, da smo složni i da smo spremni da odbranimo ono što je naše. Jako mi je žao što fizički danas nisam sa vama, ali želim svima da stavim do znanja da smo moja familija i ja srcem uvek uz Kosovo. Mnogo mi teško pada cela situacija, jer svi znamo da se istorija srpskog naroda pisala na Kosovu. Kosovo je Srbija i tako treba zauvek da ostane. Da se prekrstim i pomolim za spas našeg roda. Borim se za opstanak, ponosni potomak istrebljene vrste.